Danas počinje 18. po redu Exit, najbolji evropski veliki festival koji se održava u Vojvodini na Petrovaradinskoj tvrđavi. Novi Sad će ovog vikenda ugostiti oko 55.000 turista iz preko 70 zemalja sveta. Ove godine nastupaće najveće svetske zvezde: Sergej Polunjin, svetski trio Migos, čuveni Martin Garrix i mnoge druge najtraženije house i techno zvezde današnjice. Mi smo hteli da saznamo od naših građana u Šidu šta oni misle o Exitu i da li će ga posetiti ove godine. Bio sam pre jedno dve godine na Exitu i jako mi se dopalo i tamo se susreću mnogi mladi sa drugih zemalja i to treba podržati jer je to jedna međunarodna manifestacija veoma značajna za našu zemlju. Nisam bio nikad i ne volim to. Nisam ljubitelj te muzike, ja sam više za Balaževića. Pa mislim da je dobar rock and roll festival, posebno za mlađu publiku koja sluša noviju muziku. Ja do sad nisam bio, pošto uglavnom slušam neki stari rock and roll iz 70-ih, 80-ih godina, pošto uglavnom gostuju noviji bendovi, pa tako da nisam još boravio tamo. Nikad nisam bio na Exitu. Šta mislim, tu vrstu muzike ne slušam. Nemam neku želju da budem, da prisustujem tome i to je to. Novogodišnjem Exit festivalu ima čak 40 muzičkih bina. Petrovaradinska tvrđava imaće čitav niz aktivacionih, opuštenih i avanturističkih zona na festivalu za nezaboravno iskustvo. Svim ljubiteljima techno i house muzike, ako još nisu odlučili da li će da idu na Exit, preporučujem da se spakuju i krenu upravo sada. Ove godine bit će ludo i nezaboravno, a festival će trajati do 15. jula. Za Kopernikus televiziju, Jelena Malić.